išao? Ja sam Dušan Dimitrijević, dolazim iz Obrenovca. Dobro, koliko imaš godina, Dušane? 18. Ono najviše. A šta misliš da će da uradiš ovdje sada? U smislu, šta želiš da postigneš? Pa, pre svega želim sebe da zadovoljim i svoje neke očekivanja. Dobro. Ali iskreno mislim da ću da rasturim. Opa, blid, to je dobra stav. Ovo još niko nije rekao. Ne pucam baš na finale, iskreno. Pucam na ovu prvu emisiju da ono ne bude baš mnogo veliki blam, ali da budem okej. Okay. Eto, to mi je bitno, pa i da ne prođem, sve to okej. Okay. Lom, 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 ide god dođe pravi lom, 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 nešto mi kaže da si zlo, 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 ja bi opet samo s tobom, s tobom. Lom, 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 ide god dođe pravi lom, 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 nešto mi kaže da si zlo, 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 a ja bi opet samo s tobom, s tobom. A ja se u životu nisam više izblamirao. Ali ako ništa, znate kako, bar sam lep, zapratite me na Instagramu d.dušan i sve će biti okej. Okay. Mislim da će mi to onako utešiti ego. Pleš, pleš, pleši, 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 ajmo! Njeni podaci na mobu, novčanice su na stolu, ortaci me stalno zovu, rotacije su na krovu. Hoću da brojim evre, noću da stoji vreme, dok ljubomorne žene za mnom prave probleme. Aj, ja pravim lovu. Korak po korak, pada garderoba, spavaća soba, uvek bez sna. Padam ko da si legalna roba, ugasi svetlo i bur. Brate, ovaj... A, to je tam. Pa dobro, a stvarno djelo je da si ovdje došao malo više sebe nekako da challenge-uješ, jel' tako? Mada. Mada. Ja nekako vidim da je tebi ovo kao više neka, ono, došao si malo se zabaviš, zabaviš nas, to si negdje uradio, dobra pesma. Ne pevaš baš najsjajnije. Da, s obzirom da je on autor. Mislim da sam pesmu malo omašio. Ovaj. Misliš da je do pesme? Ja mislim ipak da je do pesme. Yeah, loša pesma, loš autor. Ajde, nije se ni meni ovo svidjelo kako je zvučalo, ali ako ništa, drago mi je da sam... Ej, meni je bilo drago, da, zanimljivo je bilo. Da, malo, malo me blam što sam rekao da ću da rasturim, pa poslije sad mogu da se vadim do sutra džabe. Ali ako ništa, bar je neko novo iskustvo, tako da...